izdala sam single za Grand, imaćete prilike ovih dana da me vidite i promovisat ću pesmu na najbolji način, bar ću se potruditi da bude tako. Pa manje više ja ne mogu od sebe da pobegnem, niti to želim, tako da ovdje Karleuša u nešto malo drugačijem izdanju, ali ja sam ipak ja i to će ostati tako. Ostalo što mi još 3 kilograma, ali s obzirom na to koliko sam ih imala, imala sam ih mnogo. Uspjela sam uz pomoć jednog preparata koji naravno neću reklamirati, a ovaj, i uz pomoć svoje discipline. Da, vidi da priča. Pavle uživa trenutno sa bakom, kada god ja nisam tu, on je sa bakama. Tako da čuvamo ga odlično i mislim da je jedno zadovoljno deca. Možda se preskoči pitanje, pošto mi je dete i otac. Naravno, idem do Švajcarsku radno i mislim da će biti dobro.